kona. 3 sata pešače. Konačno smo našli aerodrom. E, ne znam, u DayZ modu si mogao da izbaciš onako kompas da ti stoji. U DayZ modu si mogao da izbaciš kompas da ti stoji tu na ekranu. Na mapi, kao ne na mapi, nego interfejsu onako da. Da. Ali možda zato što je to bio neki elektronski, ono, savremeni kompas. Možda će i toga biti u... A ja imam onaj skrnavi kompas, ne može gori biti. Pa to i ja imam isti. Za sada ima jedan jedin. Ovo sunce mi ide u oči, znaš kako. Sad spremi oružje, jebi ga. Možda će i poginemo. E, sad sam gladan. Ček da jedem opet. Se čuje kako jede. Da, ja baš teo da kažem, zatvori usta bre kad jedeš. Imamo tri zgrade koje treba da obiđemo. S leve strane je kontrolni toranj, ispred nas su dva hangara, iz desne strane imaš neku kao kuću gde su vojnici i gde je zatvor jedna soba. Evo, gotov sam. Duzem magnum. Pa uzmi, spremi za svaki slučaj, pa... Mislim, prvo ćemo videti, ono... Ako pripucaju, onda... Nema priče, a ako... Može friendly... Vidjet ćemo. Mada i to kad kažu friendly, to moraš biti ultra oprezan, ono. No dobre, prevarate naš kako. Ma čim se okreneš, samo... Pazi ti... Ti mene možeš sa sekirom jednim udarcem baciti u nesvest, razumeš? I dok se ja ne povratim iz nesvesti da mi pokupiš pušku i sve i... Zato čak i ako... Ako... Neko pokušava da ti se približi, onda ga upozoriš da stane, da ti se ne približava, pogotovo ako ima izvučenu, ono... Sikiricu je... Ili... Nešto od oružja. E sad treba naći prolaz u ovoj jebenoj žičanoj ogradi. Evo, našao sam. Našao? Da. Da, evo ga, žbuna. Gledaj samo na tornju, da li ima nekog. Ne vidim nikog. Nema, nema. Hangari. Budi samo oprezan, onako da se malo i razvojimo. Pa to, to, to. A idemo prvo ovde na ove. Pa tu ima dve ove barake, ono, velike. Jesi iza mene? Da, da, da. Idem s ove strane. Ajde ovde u ovoj, idi za mnom i ulazimo zajedno u... Ovde možemo naći, nisam još, evo sad ću. Idem ja prvi. Ajde. Ima zatvor ovde. Samo je otvorena rešetka. Ima serial, uu, evo ga pištolj. Nama treba municija. Tu je neko bio. Tu je neko bio. Viš koliko je stvari izbačeno. Da. Nadajmo se da je ostavio bar neku pušku, ono. To ti piješ. Ovdje ima igla neka. Ne. Si gore otišao? Da. Pazi se nekako.
Tu ima FireX, taj je isti kao moj. A da, ova moja sekira je jača. Mislim, nije oštećena. Kuda čujem da neko pije? Da. Možda smo utripovali, možda smo postali paranoični. A ne znam. Ja ću da bude meta da se zaleti na mene i ti ga onda rokneš. A ne smemo biti tako blizu, ajde, upadaj. Previše blizu hodamo jedan drugog i onda će nas lako skinuti, s rafalom će nas skinuti. Black cargo pants. To je još jedan scope. Ovdje ima nož. Ovo ovaj hunter. E, evo ti ovaj backpack ako hoćeš, da. A mislim ako hoćeš. A neću, ovaj moj. Dobro, ovdje imaš ammo za... Šta? Ovdje si imao ammo za shotgun. Na ovoj polici. Hunter pants. Olovka i scope. Bio je neko ovdje 100%. Ma jeste bre. Viš koliko stvari bačeno ima. Možemo dalje. Samo sekundu, vidim još nešto. Samo da obiđemo ovog kruga. Što je ovo? Green cargo pants. Idemo do hangara. Ovuda. Samo budi pažljiv. Što nosi sekiru ispred? Nema nikog ovde. Šrafciger. Pa vidiš tamo od aerodroma levo, sad je neki grad baš. To ti je Grišino. Baš. To ti je Grišino, ono što si video na mapi kad si gledao. Čujem nekog zombija. Ovde ima nešto. Evo ovde ima nešto. Da. Evo već imaš taj magnum, ima ovde nešto. Pa ne znam kako mogu da vidim da li ima municiju u njemu. Pa desni klik na njega pa ako možeš ono empty ili nešto. Chest holster to mi ne treba. Ako nemaš opciju empty onda... Onda je prazan. Pa verovatno je prazan. Ovdje ništa nema.
Ništa, imamo još jedan onaj zatvor i onu baraku. Da. Ali ovdje je neko bio već. Da, ja sam vidio već odmah tamo čim sam vidio onaj serial i... Da, to se ne stvara tamo, sigurno. Ne može da se stvara, ali sam. Takva gomila je bila da... A da, vidiš je ovdje otvoreno sve. Evo, pazi, možda je se spawnovala puška pa nije pokupio sve. Šta je ovo? 300 round box. Da, to ti je za municiju, možda stavljaš municiju to. Evo ovdje imamo stvari. Samo što nigde nema. E, našao sam M4A1. E, super, pokupi ga. Možda moraš da zalegneš da bi ga pokupio. Evo, uz. Možeš municije, nemaš. Ne. Sad ću ti ja dati jedan klip. Evo, bit će ovdje, stvorit će se ovdje. De. Tu kod mene će se stvoriti. Lako, polako samo. Aj, nemoj me jebati da je propalo, ono. E, nije, evo ga. Evo ga. Sad mogu to da stavim na pušku, kao? Da. Da, evo. Ne znam koliko zauzima ovaj... Sad ću vidjeti. E, imam ovdje nešto, imamo slime bag, screwdriver, ovaj badly damaged. Ne može ovo ovdje. Kontam da bacimo onaj pištolj. Koji? FNX? Da. Pa nemoj, čuvaj ga, to ti kao sekundarno. Ili... Zato što imam i Magnum. A, pa e, možeš, da, ja nisam, zaboravio sam da imaš Magnum. Ćemo da idemo? Ček, ček. E, kakav ti imaš... Pogledaj sad, možda možeš da staviš ovaj light na weapon attachment. Sve zavisi kakav imaš ovaj pre... Nisam uzeo. Heh, jebem te i ja. Hoćeš da me čuvaš dole, sam ispod stepenice, idem ja u WC sekundu. E pa tu ti baš nikako ne valja ono da ideš afaka. E, ček, sad ću doći. Dobro. E, evo me.
Ništa, izvlači M4 čisto. Mani se sekire sad. Sto ti prošao pored mene? A, ne. Jesam. Čekaj, sam oduzem će BNC, ne? Ima koga stavim na stolicu, znaš kako udobno bude. Ima nekoga. Kakvi smo, soldjeri? Da. A nismo laši, tako je. Ima ovde sad niz ovaj poljski put. Vidimo šta je ovde u ovom ograđenom. Ja imam 76 metaka. Koliko ti imaš? Šum, mesto. Ani. Molim. Tata je rekao da ste imali neki sir torbu. U nazivu. Ne mogu sad. Gde ti to? Sad gledamo film i ovo kaže sir. Mi igramo DayZ. Evo ga si. Gde si, bloody boy? Tu sam. Ne znam gde si ti. Ja sam išao niz ovaj put. Gde si ti ostao? Evo mene, čistije nije ovde. Vidim te, ti si otišao malo ispred mene. S tvoje leve strane sam. Evo ga, zombi jedan. Idem prema ovom hangaru ovde ograđenom. Da mogu nekako da umirim pušku? Neko dugme. Pa ja mislim da imaš shift, ali s obzirom da si sad, da smo trčali, da smo se kretali, onda kao treba malo vremena dok... A ubio sam ga, evo, jedan metak, headshot. Samo da vidim šta ima ovde, ništa. Ideš tamo na... prema hangaru onom tamo. Tada da, već sam ušao tu iza ograde. Čekaj, pa nije to hangar. Aj, aj, da si ti... A? Evo vidim te, samo piči na taj hangar ispred tebe. Ko zna koliko ljudi ima puške, ko mi je ovako? Oh, ima i dosta. Ti si sad kod kuće došao neki. Da. Eto, tu sad taj hangar preko puta te kuće tu. Ja ću kuću da pogledam. Ajde, ja ću da pogledam hangar. Našao sam alkohol, full. Kapa. Skroz pun. Pa to ti je to za dezinfekciju i... ti možeš clean wounds. A to radio si već, znaš. To ti pucaš? A, neki zombi je dotrčavao. Nema ništa tu. Sve sam pretražio. Dobro.
Ništa, ovdje bi mogli da završimo naše putešestvije. Ćemo da se izlogujemo ovdje, a? Pa nećemo baš tu, ajde tu neku šumicu, ono da... Ne budemo blizu objekata, znaš. Možemo tu negdje zalegnemo u neko žbunje, jebi ga, pa... Kad se budemo opet logovali, opet nam je tu blizu i aerodrom i sve, možemo ga opet čekirati. Hajde dođi ovdje kod ovih jela, pošto one imaju granje skroz do patosa. Da.